4 i koje to 8 dosta. Čuti tamo, imao sam neki malo prije 14. Na desi, na livu. Ha? I got surprised. Legends never die when the world is neću ga stići sad, ne. Hoćeš. Ali 400 metara, da dođe ti s auto po mene, dođe auto nekako ovdje. Umreć od zone. Znaš kako jede idući zone? Uzmi auto i dođe. Ne znam da ću ga moći kolat. Liknem iza leđa plenka, iza leđa na plenka. Ah, pobjegaj ću ga. Noka! Idemo break. Kakav ovdje. Vidim. Mrtvi svi. Se sigurno nikad. Ne možeš, ne možeš. Peši. Ne, peši, peši. Imaš još 3 lik. Znam. Ti tamo ubio sam sve ove na lijevoj strani, još jedan je ovdje. Да,
14 kilova. Šta sam rekao, cuni? Ja sam rekao 14 kilova, bre. Šta sam rekao, Livi 14 kilova uzimam. Rekao sam na početku gejma, brate. Ma daj, znači poludio sam, brate, danas. Moja kućina posla, ali danas sam poludio, brate, kakvi gejmovi su bili. Znoio sam se. Thank you.